Ja sve pozdravljam, jer ima neko iskustvo da je juče izjavio ljubav. Zaboravili ste. A dobro, vi žene vas ne pitam, ali vi muške, jeste uradili nešto? Jeste napisali bar, jeste bar doneli odluku juče? Ako ste juče doneli odluku i bilo je kasno kad ste se vratili, onda to uradite večeras. Neko je možda i pesmu napisao, čuo sam. Tako da, ljubav je važna, jer ljubav se ne može zaslužiti, ljubav se može samo primiti. Tako da mi treba da primamo, ali treba i da dajemo nesebično ljubav, jer sve u prirodi i oko nas i u nama govori o tome da smo stvoreni zaradi ili iz ljubavi i za ljubav. Dobro, mi danas završavamo našu seriju Kako preživjeti život i postavljamo jedno pitanje, zapravo želimo da odgovorimo opet, možda neće biti tako teška tema, ali je onako životno važna tema, a to je da li trebamo oprostiti i kako to treba da radimo i da li to oproštenje koje bi trebalo da se desi ima uticaja na naš život i na život nekih drugih osoba. Ja znam da su ova pitanja teška, zato što svako od nas ima neki kamenčić koji ga žulja u cipeli, nešto što ga muči u životu, nešto što se možda desilo ranije, nešto što se dešava sada, ili ko zna šta. Možda su ga roditelji zlostavljali, napadali, možda ga je neko na poslu ili na ulici zlostavljao, možda mu je neko nešto rekao. 1000 nekih stvari. Sad se postavlja pitanje da li se treba srditi do smrti ili treba to zaboraviti, oprostiti. E sad, ako se odlučimo na put da ćemo nositi to sa sobom do kraja života, da li to ima neke posljedice? A opet, ako odlučimo da to ostavimo i zaboravimo, da li to ima neke posljedice za naš život? Ono što treba na početku da kažemo jeste da je oproštenje princip, ne pravilo, nego princip. A kad je nešto princip, to je vredno u sva vremena, u svakoj kulturi i svugde. To je princip da bi se čovjek iscelio. Ono što trebamo da napravimo razliku na samom početku jeste da postoji razlika između iscelenja i ozdravljenja. Iscelenje je mnogo značajnije od ozdravljenja, jer iscelenje je duboko, tu negde, u središtu ljudskog bića. Da li je središte ljudskog bića nazvano duša ili um, svejedno. Ali kada se čovjek isceli, onda čitava njegova ličnost, mentalna, socijalna, duhovna i fizička ima od toga blagobit, blagostanje. Sve je onda na nekom svom mjestu. Kada je ozdravljenje u pitanju, onda je to neka fizička bol koju imamo i onda to ozdravljenje se može izazvati raznim drugim načinima, lekovima, hranom, vežbanjem i tako dalje. Ali čak i ako ste fizički zdravi, vi možete duboko u sebi nositi neki bol. I vama onda ne treba ozdravljenje, vama treba iscelenje. Treba ona dubina da se stavi na svoje mjesto, da se toga rešite, jer to iscelenje će onda menjati i fizičko zdravlje. A opet sa druge strane, ako bolujete od neke teške bolesti i očajno vam je potrebno ozdravljenje, i sada vi znate da ta teška bolest možda nema pozitivan ishod. U većini slučajeva ljudi od te bolesti završavaju svoj život. Može se desiti da ne budete nikad ozdravljeni, da se vaš problem nikada ne reši. Ali, ako u tom procesu se iscelite, vi ćete pred kraj svog života biti zadovoljni i srećni. I to će vam biti značajnije od fizičkog ozdravljenja. Tako da, mi se sada hvatamo u koštac sa jednom vrlo važnom temom koja zadire u naše unutrašnje biće. Isto i ljubav zadire u naše unutrašnje biće. Iako mi stavljamo neke maske, branimo se nekim rečenicama i izjavama. Neko tu priča iza mene, a valjda sam ja. Ako ćemo.
Tako da i ta ljubav je nama uvek potrebna i mi čeznemo sa tom ljubavlju. Bez obzira koliko godina imamo, bez obzira gde smo, šta radimo, svako od nas želi da bude voljen i kada to nema, on pati. Isto tako svako od nas ima potrebu s nekim da se ispriča, da podeli neki svoj teret koji nosi, neku svoju patnju, i to je na neki način svedočanstvo o tome da nam je i oproštenje potrebno. Mi živimo u svetu koji teško prašta. Svet koji teško zna da zaboravi kada mu je neko naneo neku grešku. Ernest Hemingway je ispričao poznati američki pisac, jednu priču o jednom ocu Špancu koji je odlučio da se pomiri sa svojim sinom, koji je pobegao u Madrid nakon jedne njihove svađe. I otac je bio jako žalostan što je sin otišao. I zbog te žalosti on je shvatio da je i on, otac, imao udela u toj raspravi i da je doprineo da njegov sin ode. I onda je odlučio da plati jedan novinski oglas koji je glasio ovako: Pako, nađimo se kod hotela Montana u utorak, u podne. Sve ti je oprošteno, u potpisu tata. A pošto ime Pako vrlo rasprostranjeno u Španiji, kada je došao na dogovoreno mesto, zatekao je 800 mladića koji su se zvali Pako, koji su čekali da njihov otac dođe i da se zagrle, koji su čekali oproštenje. 800 mladih momaka je čekalo da im otac kaže sve je oprošteno. Šta je oproštaj? Kada govorimo o oproštaju, šta je oproštaj? Koja je definicija oproštaja? Oproštaj je zapravo moja spremnost, moja, ne tuđa, radi se o meni. Govorimo o nama, ne govorimo o drugim ljudima kada govorimo o oproštaju. Govorimo šta? Best, gnjev, jed i radi sa nama. Bez obzira od koga je došao. Oproštaj je moja spremnost da oslobodim krivice nekoga ko je zgrešio protiv mene. Znači ja sam spreman da oslobodim krivice nekoga ko je zgrešio protiv mene. Iako je pogrešio i mora da plati dug društvu, ja ga prepuštam u Božje ruke. Neka bude Bog taj koji će njemu suditi. Znate kako je Bog učio izraelski narod? Moja je osveta, ja ću vratiti. Kada vam neko nešto napravi, Bog kaže svom narodu: nemoj se svetiti, moja je osveta, ja ću vratiti. Pusti da ja to rešim. Oproštaj je proces oslobađanja od osjećaja gnjeva, ogorčenosti ili prezira zbog uvrede kojom nas je neko povredio. To je naša odluka da ostavimo prošlost iza sebe i da nastavimo napred sami sa svojim životom. To može da znači da ja nekom opraštam, ali i da meni neko oprašta. Nekada možemo da budemo oni koji opraštaju drugome, a nekada možemo biti oni koji su povredili, a ni ne znaju da su nekog povredili. Pa neko nama onda oprašta što smo ga povredili. Zašto oproštaj? Pravi oproštaj je jedan predivan miris, kao što vidite ove ruže ovde, koji cvet širi na peti onoga koga gazi. Znači oproštaj je kada zgazite ružu i kada ruža pusti onaj sok, onaj miris koji ostane na toj peti koja ga je zgazila. To je oproštaj. Kada vas neko zgazi, a vi ga ne kunete, nego mu ostavite miris. Jer to je ljudska osobina. Teško. To je teško, ali to je oproštaj. To je kada nekom date oproštaj. Kasnije ćemo ući malo dublje pa ćemo analizirati. Oproštaj je jedini recept dovoljno dobar da ukloni hemijske veze neprijateljstva i prezira i ogorčenosti. Jedini je recept dovoljno dobar koji može da ukloni hemijske veze neprijateljstva, prezira i ogorčenosti.
Zašto treba da oproštimo? Zato što je to moćan lek. I on je neophodan za emotivno i duhovno isceljenje. I većina od nas nosi neke emotivne rane, koje često proizvode ili gnev ili ogorčenost. I ovakvo iskustvo je imala jedna osoba koja se zvala Ana. I nakon što joj je otkriven rak, doktor joj je saopštio da ta vrsta raka od koje je ona obolela je vezana ili izazvana stresom. A ona se u životu nervirala, znate zbog čega? Zato što je njen suprug nepravedno otpušten sa posla. To je bio njen kamenčić u njenoj cipeli. Stalno je ponavljala u glavi događaje koji su je jako nervirali. I taj problem se nije rešio. I njeno telo je bilo ispunjeno otrovima i nanosilo joj emotivnu i fizičku štetu. Nije mogla da oprosti porodičnoj firmi gdje je radio njihov otac, njen suprug, što su baš njega otpustili, a to je bilo nepravedno, mogli su i druge. I to je tako izjedalo. I Ana je otišla kod Eme, svoje prijateljice. I onda je rekla ovako: nisam došla samo da zajedno se molimo za fizičko isceljenje, već mi je potreban i emotivno isceljenje, da se sredi i emotivni stres koji ima. I Ema se molila sa Anom i složila se da bi Ana trebala da ode kod tih ljudi koji su povredili nju i njenog supruga i da s njima raspravi to. I da stavi tačku na to bolno poglavlje svog života. Ali onda su se dogovorili da prvo treba da završi operaciju i kada prođe operacija, onda će otići kod njih. Operacija je dobro prošla i čim se Ana oporavila, Ema htjela je da joj pomogne, da idu zajedno. Međutim, Ana je ovako odgovorila: ne moraš da ideš sa mnom. Ova je pitala: pa zašto? Ja sam sama sredila stvar. Pa kako si to uradila, kaže Ema. Pa molila sam se molitvom u podnožju krsta. To je bio odgovor. I Ema kaže: šta si radila? Ona je rekla: pomolila sam se molitvom u podnožju krsta. Kakva je to molitva? To je molitva kojom se Hristos molio kada je stradao. Isus Hristos bi trebalo da bude uzor našeg oproštenja. On je došao da bi mi imali život. Kada je video ljudski život koji mi živimo, njemu se utroba uskolebala. Jer to nije bio život kakav je Bog zamislio da mi živimo. I ovo što mi danas živimo misleći da je život, je životarenje. Nalik nekom jadnom životu. Bog je zamislio prekrasan jedan život u zajednici sa njime koji će biti blagosloven. Bez bolesti, bez suza, patnji, ratova, nesreća, nevolja, gladi. I onda kada je video to, utroba mu se uskolebala. I znate šta je onda Isus radio? Onda je pomagao na svakom koraku gdje je mogao i govorio: sad se pojavilo carstvo Božje. Ono carstvo koje sam ja zamislio. Kada je video gladne, on ih je hranio. Kada je video žedne, on ih je napojio. Kada je video bolesne, Isus je isceljivao. Kada je video ljude koji su umrli, on ih je vaskrsavao. Jer nije mogao da podnese ono što mi naživamo u životu. I znate šta se desilo? Bio je trn u oku ljudima. Bio je trn u oku vladajućoj duhovnoj eliti tog vremena, koja je u njemu videla konkurenciju. I oni su odlučili da će ga sprečiti u širenju njegovog carstva. I to smrću na krstu. I na kraju su ga razapeli na krst. Raspeće Isusa Hrista na krstu je značilo da Isus Hristos je najveći zločinac, jer su na krstu umirali samo najveći zločinci. I tada kada su ga prikovali na krst, Isus je izustio jednu rečenicu pred sam kraj svog života. Pogledao je na nebo i rekao: Oče, oprosti, jer ne znaju šta čine. I onda ova žena koja je bila hrišćanka je razmišljala o tome kako je Isus Hristos mogao da oprosti. Nikad nije zlo napravio. Uvek je činio samo dobro.
hranio, uzdravljao, pomagao, lečio, podizao, motivisao. Gde god on prođe čineći dobro, pričalo se. Ogroman narod je išao za njim. I sada taj isti narod kome je on pomagao, oni ga ubijaju na čelu sa duhovnom elitom onog vremena. I onda ona kaže, ja sam se pomolila molitvom u podnožju krsta. Oprosti im jer nisu znali šta su činili. I onda Ana sa radošću objašnjava, kada krenu ružne misli, kaže Ana, ja samo kažem, ja sam im oprostila. To je završeno. Odlučujem da više neću razmišljati o tome. I misao se vraća i ona uvek kaže, ja sam im oprostila, to je završeno. Ne želim da razmišljam o tome. I kaže ona, ja sam sada srećna, ja sam sada zadovoljna. Kao da je došlo do nekog fizičkog isceljenja. Ali ne samo fizičkog, nego i emotivnog. Ja sam slobodna, kaže on. Oproštaj je oslobodio Anu. Elizabeth Blackburn, dobitnica Nobelove nagrade, je otkrila u svom istraživanju gena, jedan enzim. Svaki genom na kraju, kad se završava, onda ima nešto što se zove kao čepovi na tom genomu. I to se zove telomeraza. I onda je ona otkrila da na kraje, ti krajevi telomeraze, ako su nezdravi, oni se onda skraćuju. A onda se skraćuje i životni vek čoveka. I onda je ona proučavala kako se taj enzim telomeraze održava zdravim. Jer ako nije zdrav, onda imamo velike šanse čak i da dobijemo rak. I ona kaže da jak, hroničan psihološki stres je taj koji slabi telomeraze. I postoji velika verovatnoća da će se stvoriti neke druge loše ćelije raka. Kada se naljutite, taj stres i to neopraštanje je praćeno gnevom, ljutinom. I kada se naljutite, vaše srce kuca brže. Možda osjetite neki grđ u stomaku. Tada raste nivo šećera u krvi. Postoje i neke druge loše posljedice tog nekog gneva. To je hroničan bol, oslabljen rad imunog sistema, napetost u mišićima, problem sa zubima, problem sa vilicom, nedostatak mentalne koncentracije. Možda čak i dobijate stalni ljutiti izraz lica. Nema osmeha na vašem licu. Znate, uvek ste onako zabrinuti. Krv se ubrzano zgrušava, krvni pritisak skače, ide iznad 130 pa preko 200. Skače nivo adrenalina, pojavljuju se grčevi u stomaku, pluća ubrzano guraju kiseonik, raste nivo šećera u krvi, pojavljuje se zujanje u ušima. I taj gnjev, ako traje dugo, on može da ostavi duboke tragove u vašem telu. Postojali su i ljudi koji su čak umrli usred žučne rasprave i gneva. Najpoznatiji možda događaj je jedan član britanskog parlamenta koji je uvredio jednog pripadnika opozicije. Taj se tako naljutio da je skočio, počeo da viče na njega i pao je mrtav. Njegovo telo nije moglo da izdrži taj pritisak. Gnjev rađa prezir. Ako gajite prezir prema nekome, to znači da toj osobi koja vam se čak i ne dopada, dozvoljavate da živi u vašoj glavi, a nije platila kiriju. Ako prezirete nekoga i posvećujete mu pažnju, onda ona živi u vašoj glavi i ne plaća vam kiriju. Drugim rečima, plaćate dug za kredit koji nikada niste uzeli. Zato je potrebno da naučimo da oprostimo. Šta je oproštenje? Hoćemo da vidimo jedan slikoviti prikaz oproštenja. Hoćemo da napravimo jedan eksperiment. Da vidite kako ovaj prezir stanuje u našoj glavi. Ajde, molim 2 saradnika da priđu ovdje napred.
Jer ima 2 saradnika. Moraju 2. Jednog imamo, još jednog. Ajde, hoćete vas 2. Šta ćemo uraditi? Evo, možete stati ovdje ispred. Okrenite se leđima. Ajmo tu ćemo. Okrenite se leđima jedan prema drugome. Tako. Sada slušajte. Njih 2 su jako dobri prijatelji. Odlični prijatelji. Znaju tajne jedan drugoga. Često se sreću. Ali se desio jedan događaj. Ovaj stariji prijatelj je bio slobodniji i o svom prijatelju ispričao nešto što je bila njihova tajna. I sada je o tome saznao malo veći broj ljudi. I ovaj prijatelj se uvredio. I ne može da oprosti tebi. Zato što si ga izneverio. I sada ti, zbog toga što ne možeš da mu oprostiš, odlučuješ da raskineš vaše prijateljstvo. E sad, pošto su oni dobri prijatelji, pridrži ovo. Moramo ovako, ruke gore. Gore ruke stavi. Tako. Malo ću vas sad zavezati. Neće biti ništa strašno. Sad tako. Pošto ne možeš da mu oprostiš, ti si odlučila da ga ostaviš. Možeš slobodno da kreneš kući i da sedneš tamo za ručak. A ti se opusti. Ona ide kući. Ti sad ideš s njom. Slobodno kreni kući, sedni za sto, ideš sada da ručaš. Probajte da sednete zajedno. Ne može? Dobro. Hoćemo ih pustiti? Probaj sada da sedneš. Jer lakše? Ok, hvala vam, možete ići na svoje mjesto. Kada vam neko nešto zgreši i kada ne možete da mu oprostite, vi tog čoveka vučete za sobom kroz čitav dan, neki kroz čitav život, kao što je ova mlada dama vukla ovog gospodina. Znači, oni su bili prijatelji, nije mogla da mu oprosti i ona je rekla, ja neću. On je otišao za svojim, on i ne zna šta se desilo. Ona je saznala sasvim slučajno da je on nju otkrio neke njene tajne. I ona sad zbog besa, prezira i jeda. Ona njega nosi. On je stanovnik njenog života. I ona ne može da sedne, muči se sa time. Dođe kući, hoće da se moli, klekne pored kreveta, on kleči zajedno sa njom pored kreveta. Jer vidite sad slikovno šta znači ne oprostiti nekome. On živi u vašoj glavi, a da ne plaća kiriju. On možda ni ne zna. Hvala vam što ste bili asistenti. Mogu sam vas još tu malo da probate, pa da vidite koliko je teško. Sad, ako ne možete da oprostite, vi upravo to radite. Nosite taj teret u svom životu. A istraživanje o opraštanju kaže ovako. Stanford univerzitet i univerzitet u Wisconsinu su istraživali loše posljedice neopraštanja. Kada raste oproštaj, onda se smanjuje gnjev. Kada opraštate, onda gnjev ide dole. I neprijateljstvo se ne razvija. Kada se povećava neprijateljstvo, onda se smanjuje oproštaj. Istraživanje je potvrdilo. Oprostite, nema gnjeva i nema neprijateljstva. Kada povećavate neprijateljstvo, vi zapravo smanjujete mogućnost za oproštaj. 45 studija o uticaju neprijateljstva na zdravlje ukazuju da neprijateljstvo u velikoj meri utiče kao faktor rizika na nastanak srčanih bolesti i na preranu smrt. Neprijateljstvo. 45 studija kaže, kad ne možeš da oprostiš, rodi se neprijateljstvo, jednog dana će uzeti svoj danak, imat ćeš problem sa srcom. Čak i preranu smrt. Jedan psiholog na univerzitetu u Tennesseeu je pratila krvni pritisak. To je bilo njeno. Da prati krvni pritisak i rad srca. To je stavila na parametre i gledala je kod onih koji su pričali kako su ih izdali prijatelji. Stare ljubavi i roditelji. Sednu i pričaju o tom iskustvu. I ona prati njihov pritisak, šta se s njima dešava i rad srca. Na početku razgovora njihov pritisak bi skočio naglo, ali kod onih koji su oprostili,
brzo bi se vraćao u normalu. Ako od onih koji nisu oprostili i koji su se držali gnjeva i gunđanja, pritisak je ostajao uvek isti, visok. Čim su se setili tog bolnog iskustva, pritisak je skočio i stajao je. A oni koji su se setili, odjedno je skočio, a onda su rekli, oprostio sam im, onda se smanjilo i sve je bilo u normali. I njen zaključak je ovakav. Oproštaj ne samo da je dobar za naš um, a mi ovih 5 dana proučavamo ljudski um, već je dobar i za naše telo. Kada um izda signal da treba da oprostiš, i telo će imati dobrobita. I zato naučite da opraštate. Zarad vašeg srca. Jer nedostatak opraštanja utiče i na hemiju krvi. Stanje tela koje se sprema za beg ili borbu, pričali smo juče. Naše ćelije su digitalne. Ili prelaze u fazu rasta i razvoja, ili u fazu straha i zaštite. Ako smo previše u strahu zaštite, to je stanje gnjeva i neprijateljstva, to loše utiče na rad imunog sistema. Oproštaj utiče i na mentalno zdravlje. Oni koji praštaju i sami sebi, manje su depresivni, manje ljuti, aksiozni, imaju više samopoštovanja i tako dalje. Kome sve treba da oprostimo? Prva stvar, treba da naučimo da oprostimo svojim roditeljima. Svojim roditeljima. Druga stvar, treba da naučimo da oprostimo sebi. Nekada ljudi ne mogu da oproste sami sebi. I to ih muči, zato što su propustili neke prilike, nisu uradili, nisu rekli i tako dalje. I muče se sa time. Treba da naučimo da oprostimo sebi. Treba da naučimo da oprostimo onima koji su nas povredili u životu. Kogod oni bili. Sada ne mislim na članove uže porodice, roditelje i tako dalje. Treba da naučimo da oprostimo tim ljudima. Oprostiti svojim roditeljima. Vrlo često čujem da su roditelji krivi za sve. I uobičajeno je danas da deca krive roditelje zbog toga kako su ih roditelji vaspitali. Čak ima mnogo slojeva neopraštanja. I onda znate to je možda i najbolnije iskustvo, kada imate tako nešto iz detinjstva i onda razmišljate o svojim roditeljima. I kad god se setite, vama iskrsne nešto, neki sloj koji se nagomilo vremenom, koji ne možete da oprostite. I pojavljuje se neki bol. I kako godine prolaze, sve je više tih slojeva. I zato treba da opraštamo slojevito. Svaki put kada se pojavi tako neko mišljenje, kad to ispliva na površinu, onda treba da oprostimo. Možda se i vi mučite sa time, ali ono što morate znati jeste da roditelji su vam dali ono što su u tom trenutku znali i ono što su umeli. Da su znali više i da su znali bolje. Verovatno bi postupili drugačije. I mi sada kad gledamo njihov život i razmišljamo kako su mogli, setite se šta vi radite sad za svoju decu. Da li vi deci sada dajete najbolje što znate i što umete ili ih kočite, zaustavljate i radite protiv njih? Pa koji roditelj još radi protiv svoje rođene dece? A deca to nekada ne mogu da shvate. Ali kada prođe određeno vreme i kada se pogledamo, onda kažite hvala im za ono malo što su mi dali. A ne da ih kunemo za ono što nam nisu dali. Možda nisu umeli, možda nisu mogli, možda nisu znali. I probajte stvari tako da shvatite, jer prošlo se ne može vratiti. Ne može se vratiti. Mi ne možemo sad otići u to vreme, vrištati, grditi, napadati i tako dalje. To je prošlo. Prihvatimo to. I sada ako su roditelji još uvek živi, odimo, zagrlimo, pomilujmo, volimo. Jer ovi trenuci koji sada postoje su zlatni, jer sutra ih možda neće biti. Znate, sutra ih možda neće biti. A onda će biti još teže i još gore. I neke priče nemaju srećen kraj kada su roditelji u pitanju. Poteškoće koje su postojale dok su roditelji bili živi mogu da se nastave i kada roditelj umre. I onda tek teret nastaje. Onda bi se ispričao, a nemaš s kime. I onda ne znaš šta da kažeš, kome da kažeš. I onda to te jede iznutra, tu duboko u tebi. Postoji izbor svakoga dana i svakog trenutka. Nemojte da gajite mržnju, nemojte da gajite prezir. Ostavite ta osjećanja iza sebe. Ako imate sada priliku, ne morate sve možda ni raspakovati, jer bi to možda bilo bolno. Zaustavite se, stavite crtu, povucite i kažite dobro šta je bilo,
opraštam, idemo dalje, sada okrećemo jedan novi list. Od nas može puno tu da zavisi. Nemojte mu roditelje terati možda u nekim svađama da upadaju još u neku goru situaciju, da se gomila to, razumete, neopraštanje i onda jednog dana puca ta veza. A to su nam roditelji. Oni su nas rodili. Oni su nas podigli. U uslovima kakvi su imali i kakvi su znali. Mnogi su povređeni zbog razvoda. Ne mogu da pređu preko toga. Volili su se, nešto se desilo, preljuba, neverstvo. I onda su se razišli. Rađena su istraživanja na ljudima koji su ostali tako sami, koji su se razveli. Studija je posmatrala efekte opraštanja. Znači, gledali su ljude koji su oprostili i gledali su te efekte na mentalno blagostanje bivših supružnika. Rezultati su pokazali da su oni koji su oprostili bili bolji od onih koji nisu. Što je bilo više oproštaja, bilo je manje depresije, manje gnjeva i manje opraštanja. A manje oproštaja, više depresije i više gnjeva. Oni koji nauče da oproste bivšem supružniku imaju više koristi, bit će im lakše, bit će zdraviji i bit će srećniji. Prosto životi su se razišli. I sada treba nastaviti dalje. Praznina će ostati, treba naučiti da se živi sa tom prazninom, ali život ide dalje. Mi smo tu gdje jesmo, možda je to neka nova šansa. Stari Grci su rekli, ono što nas ne slomi, tako je, ono što nas zlomi može postati uzrok naše bolesti ili uzrok jednog novog početka. Ja bih vam rekao da ono što vas zlomi ne bude uzrok vaše bolesti do kraja vašeg života, nego da to bude jedan new start, novi početak života, gdje ćete vi krenuti na bolje. Kada su učenici i čitav svijet gledali na Hrista, onog petka kada je razapet, svi su plakali i mislili su kraj je. Ali sa nebeske tačke gledišta to je bio novi početak. Hristova smrt na krstu je otvorila vrata neba. Gledajući sa ljudske tačke gledišta, mi smo mislili da je katastrofa, da je kraj, da su ubili učitelja, ali sa druge strane to je bio otvor prema nečemu boljem. Tako posmatrajte stvari. Kako da praštamo? Kako da praštamo? Prvo treba da shvatimo da iako osjećamo da nas je neko povredio, ta osoba koja nas je povredila isto tako može da se osjeća povređeno. Možda smo i mi povredili nekoga, a da toga nismo bili ni svesni. Ne možemo da promenimo prošlost, ali možemo da preduzmemo nešto u vezi sa sadašnjim trenutkom. Drugo, možemo da prestanemo da očekujemo da samo ta druga strana treba nama da se izvini zbog onoga što je ona uradila. Mi smo odgovorni za naše iscelenje, ne za njegovo, nego za naše sopstveno iscelenje. I ono ne zavisi od toga šta ta osoba treba da učini meni. Ono zavisi od mene. Ne od te osobe, od mene. Treće, možemo da prihvatimo da će možda doći do pomirenja, čak i ako je pomirenje nemoguće. Čak i da ne dođe nikad do pomirenja, mi prihvatamo. Šta znači oprostiti drugome? Evo sad smo nabrojali. Hajde da vidimo 6 koraka oproštenja. Proces. To je proces. Ako imate još naslagan, onda je to proces. Pod 1. Treba da definišemo negativna osjećanja. Koja su to negativna osjećanja koja su se nagomilala zbog neopraštanja, ogorčenost, gnev? Nešto što nas drži u grču, to samo mi znamo. Pod 2. Treba da se donese odluka. Da li ja želim da se oslobodim ovih negativnih i bolnih emocija koje sam tu popisao na ovom prvom? Ta negativna osjećanja. Pod 2. Da li želim da se oslobodim tih negativnih i bolnih emocija? To je moj izbor. Hoću ili neću. Hoću da živim s tim ili neću. Pod 3. Kaži Bogu da sve svoje boli predaješ njemu. I to uradi ovako. Odlučio sam da se oslobodim svoje prošlosti i želim da nastavim dalje sa svojim životom. Moram da oprostim Jovanu.
To je moj izbor. Jako važna rečenica. Napišete ime kome i onda kažete, moj je izbor da nastavim dalje sa svojim životom, a njega, Gospode, i ono što je napravio predajem tebi. To je moj izbor. I onda se moli, opraštam joj ili mu, više nisam zarobljen, Gospode, ti si me oslobodio. Jer oprostiti drugome znači osloboditi se. 5. korak. Ako je to prikladno, razmisli o nekom lepom gestu kojim bi mogao da obnoviš vezu sa onim koji te je povredio. Nema veze šta on misli. Ti si to uradio u svom dvorištu i sada ti pokazuješ ljubav prema njemu. Moli se, Gospode, pogrešio sam. Otkrij mi koga sam ja povredio. 6. korak. Pomozi mi da od njih tražim oproštaj. Ako si ti nekom možda izvor gorčine i ljutine, moli se Gospodu da ti pokaže, da ispraviš to sa svoje strane. Kada oprostiš, ti si onda slobodan. Ostavljaš gnjev, ostavljaš ogorčenost i ostavljaš mržnju iza sebe. Osoba koja oprašta je slobodna, ne krivi više, ona više ne osuđuje. Šta je bilo, bilo je. Više ne želi da se sveti. Rasteruje loše misli i osjećanja koja su je obuzela. Ne opravdava ono što je učinjeno, ali oprašta. Ne opravdava, oprašta i prelazi preko toga što je njoj učinjeno. Izlazi iz emotivnog zatočeništva i dobija slobodu. Oprašta. Kada shvata koliko je Isus Hristos oprostio njoj, meni, onda počinje da ima želju da oprosti i onima koji su njemu zgrešili. Oslobađa se prošlosti. Opraštam. Zašto? Jer je Isus Hristos moj uzor. Bog je taj koji nas vodi. On je taj koji nas vodi na pokajanje. I on to daje kao besplatan dar. I zato sa tom božanskom tugom u svojim srcima mi želimo da priznamo svoje prošle pogreške, grehe koji su nas možda odvojili od nekih rođaka ili prijatelja. Možda neće biti lako, ali osjećamo se mnogo bolje zbog toga. I zatim tražimo oproštaj, a Bog će nas voditi u svakom od ovih koraka. To je uvijek tako stresno. Nije problem nikako. To se svakome od nas može desiti. Opraštamo. Evo primjer oproštenja. Ništa, idemo dalje. Nije lako, ali mislim da je jako dragoceno i jako blagosloveno, jer to nas zapravo leči. Ako te je Bog osvjedočio da treba da tražiš oproštaj, onda to poslušaj. Možda si 97%, možda čak i 99% u pravu, a samo 1 ili do 3% nisi, ipak kreni. Biblija nam kaže u Rimljanima 18:12, kaže, ako je moguće, koliko do tebe stoji, imaj mir sa svim ljudima. Jako dobar savjet. Ako je moguće, koliko god do tebe stoji, budite u miru sa svim ljudima. Na jednom drugom mjestu Biblija nas uči sunce da ne zađe u gnjevu tvome. Znate kako meni uhvati panika kada tako s nekim ljudima pričam. I onda nekad u šali, razumete, zanesemo se. I onda kroz šalu kažu neke moje kolege, u šali ima mnogo zbilje. I onda kroz šalu kažemo mi tako neke stvari. I onda izdružimo se, ispričamo se, išalimo se. I ja krenem kući i ja razmišljam, jao, šta sam rekao, a šta ako je ovaj pogrešno shvatio, i šta ako ovo, šta ako on. I onda ja malo pravim, razumete, inventar tog našeg razgovora i gledam koliko je sati i gledam da sunce da ne zađe
i zovem telefonom i on kaže, ej prijatelj, kako je, pa super, jesi ti možda pogrešno shvatio? Pa nisam, a rekao, izvini ako je baš nešto bilo, molim te, oprosti mi, nije bila namjera da ikoga vređamo i tako dalje. Ja dolazim kući, ja želim da te ljude, kao što smo vidjeli u ovom skeču, ostavim pored kreveta. Ja ne želim da ih odnesem, da me pritišću noću kada treba da se odmorim. I zato Biblija kaže, sunce da ne zađe u gnjevu i jarosti tvojoj. Smiri se. I onda sve lepo u toku noći bude, odmorimo se i krećemo u jedan novi dan. Tako da koliko god da je moguće, imamo mir sa svim ljudima. Postoje principi opraštanja u Bibliji. I mi ćemo sad proći kroz te principe i ispričati jedan događaj stvaran koji se desio, jedan primjer oproštenja i s tim ćemo završiti. Pogledajte kako Biblija govori o oproštenju. Oproštaj treba stalno da traje. Stalno. Ne jednom, nego oproštenje uvek treba da bude prisutno u našem životu. U Luci 17:4 kaže ovako: i ako ti 7 puta na dan sagreši, i 7 puta na dan dođe k tebi i reče, kajem se, kaže Isus Hristos, oprosti. I ako ne dođe, opraštaj. Ako hoćeš da budeš zdrav, ako nećeš ti onda. Tako je. Pazite, to je zlatno pravilo kada govorimo o oproštenju. Ako ti 7 puta na dan sagreši i 7 puta dođe k tebi i kaje se, oprosti mu. Drugi princip kaže, malo oproštaja vodi malo ljubavi. Mnogo oproštaja vodi velikoj ljubavi. Luka 7:47. Zato kažem ti, opraštaju se gresi mnogi, jer je veliku ljubav imala. A kome se malo oprašta, ima malu ljubav. Radi se o ženi koja je došla kod Simona Petra, kod Hrista, koja je plakala nad njegovim nogama i onda je Simon tu razmišljao, kako može tako? I onda Isus, kažem ti, opraštaju se gresi mnogi, jer je veliku ljubav imala. A kome se malo oprašta, ima malu ljubav. Treći princip. Oproštaj je poklon i daje se dobrovoljno. Poklon i daje se dobrovoljno. I sa ljubavlju. Pre nego što prestupnik to i zatraži. Luka 23:34 kaže ovako. A Isus govoraše, oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. I deleći njegove haljine, baca ku koske kome će pripasti. To je citat. Isus umire i kaže, oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Oni nisu ni znali. I zato kaže, oproštaj je poklon i daje se dobrovoljno i sa ljubavlju pre nego što to prestupnik i zatraži. Četvrti princip. Božja milost koja prašta je mera našeg opraštanja. U Mateju imate ovaj događaj. Zapisan, prva 2 stiha znamo, onda ću prepričati, gdje kaže ovako. Tada pristupi k njemu Petar i reče, Gospode, koliko puta ako mi sagreši brat moj da mu oprostim? A Isus mu odgovara, zapravo Petar predlaže, jer do 7 puta treba da mu oprostim. A reče mu Isus, ne velim ti do 7 puta, nego do 77 puta. Ako ti greši, ne 7 puta, nego 7 puta 70. I mi to kažemo, to je jedan beskonačan broj. Koliko god puta da ti je sagrešio, oprosti mu. I onda on kaže, zato je takvo carstvo nebesko kao čovjek, car koji namisli da se proračuni sa svojim slugama. I kad se poče računati, dovedeš mu jednog dužnika od 30.000 talenata. I budući da nemaše čim platiti, zapovedi gospodar njegov da ga prodadu, i ženu njegovu, i decu, i sve što ima, i da mu se plati. No sluga taj pade i klanjaše mu se govoreći, gospodaru, pričekaj me i sve ću ti platiti. A gospodar se sažali nad tim slugom, pusti ga i oprosti mu dug koji je bio velik 30.000. A kad izađe taj sluga, nađe jednog od svojih drugara koji mu je bio dužan 100 groša. I uhvativši ga, gdavlješe ga govoreći, daj mi šta sam ti dužan. I pade drugar njegov pred njegove noge i molješe ga govoreći, pričekaj me i sve ću ti platiti. A on nije hteo, nego ga odvede i baci u tamnicu dok ne plati duga. Šta se desilo? Car mu je oprostio 30.000, izbrisao dug, ovaj izašao na ulicu i sreo je nekog svog dužnika koji je bio dužan 100 groša, mnogo manje. I ovaj je počeo da ga davi i kaže, daj mi. A ovaj kaže,
molim te oprosti mi kad budem imao da ću ti. I nije mu prihvatio milost, nego ga je bacio u tamnicu. I tada, videvši pak drugari njegovi taj događaj, žao im bi vrlo i otišavši kazaše tom caru ovaj događaj. I tada ga dozva car i reče mu: zli slugo, sav dug onaj oprostih tebi, jer si me molio. Nije li trebalo i ti da se smiluješ na svog drugara, kao i ja što sam se smilovao na tebe? I razgnjevi se gospodar njegov i predade ga mučiteljima, dok ne plati sav dug svoj. Tako će i Otac moj nebeski učiniti vama, ako ne oprostite svaki svom bratu od srca svojih. Vidite primjer. Božja milost je ta koja nas tera na oproštenje. Ako je nama oprošteno, i mi bi trebalo da praštamo. U molitvi Gospodnjoj šta kaže? Oprosti nam dugove naše kao što i mi praštamo dužnicima svojim. Znači, mi tražimo od Boga da nam oprosti u skladu sa našim praštanjem. Ako mi ne praštamo, kako nama može biti oprošteno? Treba da praštamo, jer Bog nama oprašta. Opet, jedan interesantan stih kaže: ako priznamo svoje grehe Bogu, Bog će oprostiti i baciti naše grehe u dubine morske i stavit će znak zabranjeno pecanje. Neka bezbožnik ostavi svoj put i nepravednik misli svoje i neka se vrati ka Gospodu i smilovat će se na njega i k Bogu našemu, jer On prašta mnogo. Kada Bog prašta, On greh više ne spominje. Bio je jedan primjer jednog čovjeka koji nije mogao da prihvati oproštenje Božje. Nije mogao da razume. I onda je dolazio kod svog sveštenika i pitao: pa ja ne mogu da shvatim to oproštenje. Ne mogu. Kaže: grešnik sam. A on mu kaže: jesi se molio? Jesam. I jer ti Bog oprostio mi, ali opet sam grešnik i ja ne mogu to. I tako dalje. I onda mu je sveštenik rekao: zamisli da imaš svog sina. Ivan, kaže, sina. Jer ti sin pogrešio? Pogrešio mi. Jer molio za oproštenje? Jest. Šta si mu rekao? Rekao sam: oprošteno ti. Jer on došao za pola sata kod tebe i pitao te: jesi mi zaista oprostio? Pa kaže: da bi došao i za pola sata, ja bi mu rekao: pa oprostio sam. A zamisli da ti dolazi 20 puta u toku dana i da te pita: a jesi mi stvarno oprostio? I onda je on shvatio: pa dobro, ako ti je Bog jednom oprostio jedan greh, to je zauvek. On neće se vraćati na to. Bacio je tvoj greh u dubinu morsku i više ga ne spominje. Sad, ako ti u putu svog života ponovo sagrešiš, potrebno je ponovo da dođeš kod njega da bi izravnao račune. Tako da, dragi moji, Isus Hristos je primjer oproštenja. On je došao na ovu zemlju da iseli slomljene u srcu, da oslobodi sužnje, da slepi progledaju, da iseli one koji su bili ranjeni. On je bio na kraju ranjen, odbačen, lažno optužen, nepravedno osuđen, zlostavljan, fizički i emotivno. Ipak oprostio je. Čak je i umro za one koji su ga razapinjali. A mi smo jučer govorili da postoji stvoritelj i postoje stvorenja. Stvoritelj nisu stvorenja, a stvorenja nisu stvoritelj. Stvoritelj ima u sebi život, stvorenja nemaju u sebi život. Stvorenja su zavisna od stvoritelja, stvoritelj nije zavistan od stvorenja. I sad vidite stvoritelja Isusa Hrista koji dozvoljava da stvorenja koja dišu dahom koji im on daje u tom trenutku ga šibaju, pljuju, ubijaju, razapinju, rugaju mu se. I na kraju on kaže: oprosti im, Oče moj, jer ne znaju koga ubijaju i šta rade. Ali je to veličina oproštenja. I Hristov primjer nam govori da nam Isus kaže: nikada nisam rekao da će biti lako. Nije bilo lako. Hristos je prošao kroz Golgotu. Rekao sam da će biti vredno truda. Neće biti lako, ali će biti vredno. Dragi moji, nije lako proći kroz proces oproštenja, ali je vredno svakoga truda. Evo za kraj. Kako možemo izaći iz osjećanja žrtve i da dobijemo osjećaj moći?
Ovo je priča o jednoj ženi koja se zove Edith Eva Eger. Tokom Drugog svjetskog rata ova žena je kao tinejdžerka odvedena u Auschwitz zajedno sa svojom majkom i sa sestrama. Rečeno joj je da je njena majka otišla na tuširanje. Kasnije, kada se Edith raspitivala gdje je njena majka zapravo i zašto je nema, jedan od zatvorenika je rekao: vidiš ovaj dim što izlazi iz dimnjaka tamo? Tamo je tvoja majka. I više je nikada nije vidjela. U Auschwitzu su zatvorenici stalno trpeli glad. Edith se sjećala kasnijih godina. Nacistički stražari su se ophodili prema zatvorenicima sa velikim prezirem. I jednog dana, dok su tetovirali zatvorenike, došli su do nje, do Edith. I onda su je odbacili i rekli: nećemo da trošimo maslinu na tebe, svejedno ideš u gasnu komoru. I zamislite jednu devojčicu sa 13 godina koja se tamo nalazi. I Edith se do kraja rata nekoliko puta setila kako je to bilo u logoru i nije mogla to da prihvati. I onda je odlučila da posjeti te logore. Da bi na kraju završila u Auschwitzu. I nije mogla da izađe na kraj sa svim tim. Nikako. A ono što je najteže bilo jeste da je ona na kraju skoro bila ubijena. I 45. godine ležala je na polju gdje su ležala i sva druga tela. Jedan američki vojnik je prolazio tu i video jedan trzaj u tim telima mrtvima. I onda je shvatio da to telo je možda živo. Otkopao je Edith od svih tih mrtvih tela koje su bili preko nje. Odneo na rukama u bolnicu. Imala je 18 kg. I ona posle nekog vremena se oporavila. Ovako ta žena izgleda. I nakon njenog oporavka ona je pobegla u Ameriku, studirala je psihologiju i uprkos izboru životnog zanimanja ona nije uspela 40 godina da pomogne samoj sebi. I tih 40 godina nije mogla nikako da govori o Auschwitzu. To je bilo strašno nešto. I kaže ona: nisam imala osjećanja. Proveravala sam i nisam imala osjećanja. Bila sam emotivno paralizana. To je blokiralo moju intimnost braku. Bila sam zarobljena u hroničnom gnevu. I nakon 40 godina još me je držao gnev. Gnev mi je bio kao zaštita. Ja sam se štitila od onih strašnih stvari koje sam tamo vidjela. 40 godina nakon logora, kada je izašla, ona je bila zatvorenik. Zatvorenik svog sopstvenog gneva. I onda su je zamolili da bude glavni govornik kod Hitlerovog bunkera u Nemačkoj. I tokom tih svojih putovanja, kada je obilazila logore gdje je sve bila, ona se vratila u Auschwitz i suočila se sa svojim emocijama. I onda je izjavila, kaže: vratila sam se na mjesto na kome sam nekada bila i setila sam se. U Auschwitzu je ona oživjela svoj bol. Odlučila je da se suoči licem u lice sa tom zverom. Došlo je vreme da se oslobodi prošlosti i da odlučno oprosti. I zaista je oprostila. Edith je konačno bila slobodna, oslobodila se zarobljeništva, poput leptira iz čaura. I pogledajte šta je tada izjavila kod Hitlerovog bunkera. To su čuvene i poznate reči. Odbijam da budem taoc i zatvorenik prošlosti. Kaže ona: u redu je biti ljud zbog prošlosti. Nije u redu biti zarobljen u tom gnevu. Mi stvaramo naše sopstvene koncentracione logore.
imamo izbor. Da li da budemo žrtve ili budemo pobednici. I onda ona čuvena rečenica. Vratite se u lavovsku jazbinu. Pogledajte lavu u lice i nasmejte mu se. To je bilo ono njeno kada je otišla u Auschwitz i pogledala tu bol. Koncentracioni logor je u vašem umu, a ključ da izađete iz njega je u vašim rukama. Porobljivači su pravi zatvorenici. Ako bih ih danas mrzela, onda bi ih još bila zatvorenik. Iz zatvora dolazi sloboda. Iz tragedije dolazi pobjeda. Jer ovo je dovoljno veliki motiv da oprostite. Da ne budete zatočenici u svom srcu. Da ne sagradite logor u svom. Pogledajte lava u lice i poljubite ga. To je onaj koji vam je namjerno. I tako se branite. Ja vas pozivam da za kraj ustanemo i da se pomolimo. Dragi naš Gospode, Ti opraštaš. I ovo je vreme isceljenja. Molimo Te da i nama pomogneš da oprostimo. Da budemo osobe koje praštaju. Ako ima još ogorčenosti u nama, ako ima još da nekome nismo oprostili, onda nam pomozi da to izađe iz nas. I mi danas odlučujemo da ćemo oprostiti onima koji su nas povredili, jer želimo da budemo slobodni. Pomozi mi, Gospode, da oprostim sebi i za one koji ne žele da mi oproste. Molim se da smekšaš njihova srca. Pokaži mi kako da se nosim sa nerešenim problemima. Gospode, Ti si moćan i silan primjer u opraštanju. I hvala Ti što nisi samo primjer, nego i što mene isceljuješ tako što mi opraštaš sve što sam učinio prema Tebi. Hvala Ti što želiš da me isceliš duboko u mom srcu i da mi daš bolje sutra. U ime Isusa Hrista Ti hvala. Amin. Amin.